Čekaj da ga snimim. Jebi ga polako. Ne više nego ja ljubim. Nema umorle, da, umorle. Lica, lica. Kidala mu dosta strelka. Je. Džasijev silikon, a? Ajmo ti polako, Jure, ti im sad. To. Evo ga, sretni ribolovac. Da primim 3 kila, ajde. 3,5. Preko 3 kila, daj sad ću ja da ne vidim. Sad ću ja da ne lagao. A? Lica, rekao sam ti ja da je lica. A nije skakao. Rekao sad ma da je lica. Vode odmah skužiti. Jesi umorio? Dosta sam podlaktica je vod. I šta je silikoncu radili? Vidiš šta je jedna zgrabila ovog te. Evo je. Silikonca snimio. Sad ćemo vidjeti šta je. Vidjet ćemo sad koliko ima. Bravo, majster.